No, sam se pričao da će Uroš doći u UFC, i sad nedavno je pobjedio, postoje Titan FC prvak, jel tako? I sad, na ono da ga, dogovar sam i s njim gostovanje, negdje u 11. mjesecu, i onda mi je rekao, gle, ima još neki meč, ovo ono, i onda sam pričao s nekim drugim ljudima, kaže mi, pa znaš šta, on bi ti možda već do tad mogao biti u UFC-u. Misliš da će doći, koliko je daleko on? Kakvi ste odnosima, se čujete, se, mislim, vi ste u biti, jeste, tako, dva najbolja slovenska MMA borca, mislim, bez neke, ajmo reći, konkurencije. Ma ne bih volio pričati Urošu, šta me briga. Ne, šalim se. Vasa se probudio u njemu. Voli me, kurac. Ja mislim da je Urke vrlo blizu i nadam se da će ući, da ostvari te svoje snove. A ja mislim da je on championship materijal. Znači, ja to... Misliš za sam vrh u UFC? Za sam vrh. Znači, on, u 7-7? Ja sam skoro siguran. Wow. I to je mentalitet životinje, to je, nema predaje, trenira dobro, jak je fizički, znam preko šta je išao s ovim kukovima, sa laktovima, to je da nešto kažem, evo, ja sam tu došao zbog sebe, ali ću isto Uroša malo da kažem, jer mi smo trenirali skupa, znači, ne znam u kojem klubu, MMA Ljubljana, da. I onda kasnije isto u TNT-u. I on je došao jedan dan, šaka ga je bolela, boleo ga je lakat i rameno ga je bolelo. I sve sa iste strane i on s tom rukom nije ništa radio i tamo je sa drugom rukom masakrirao onom vreću tamo i udarao kike ili ne znam šta. I onda je drugi dan, ne znam, išao jiu-jitsu raditi jer nije mogao udarati s rukom i koleno povredio. I onda je to sve nekako, on došao svejedno i trenirao tamo na onoj vreći. I sa svima bolovima, sa ne znam šta, i uvijek je bio takav. I ja mislim da to je, mislim, i on je bio takav i puno naših boraca iz gdje ja dolazim, iz Ljubljane je takvih bilo, ali neki su jednostavno odustali, ali on nije i... Primož Vrbinc? Vrbinc je bio isto ok, ali on je vidio, recimo, aha, ok, neću moći toliko više napraviti možda novaca, levo desno, trebam se više u to ubaciti. I je dosta, on znam da je imao onu operaciju... Je, teško je ozljeda oka. Sa Halmijem, mislim da je to, da. Sa Halmijem, kosti, te jagodične kosti i nosa, ja mislim, i onda šake isto. I vidi to, on, ja mislim da bi on mogao puno napraviti tamo. Ja sam skoro siguran, jer on ima tamo one, Thiago Alvesa, Gleison Tibau, to su... I vidim snimke ponekad, kad on s njima radi ili šta ja znam, tu on njih kida ponekad. Mislim, ono, kad vidiš i ja mu želim sve najbolje, ja bih volio da on uđe u UFC ili sada ili posle Gluhaka, ali sa Ivanom, to sam siguran, mu je vrlo to težak meč, ali vjerujem u našeg Uroša i to je to. Da, Ivan je... Ništa prema Ivanu ili, ništa prema Ivanu ili bilo šta, ali... Ja navijam za svoje, znači za Uroša. Češ nastupiti na tom eventu? Ko, ja? Da. Ne, ovaj, zvao me Fabian, ali... To je u Gorici, jel tako? Ne, to je u Kopru. Aha, u Kopru, ispričavam se točno. Ali meni je Zlatko rekao za titulu u decembru i... Trebaš biti isto malo lojalan tu, trebaš. Znači pričekat ćeš? Ja čekam za tu title fight i to je to. 5 rundi smo se dogovorili. Znaš protivnika, ne? Ne znam još, ali čekam ga sada, sutra ću ga nazvat da vidim kako šta stvari stoju. Jer volio bi se boriti, jer treniram, evo, to je to.